Milena Kačavenda pobesnela je zbog Samira Ramovića, te je došla i očitala mu bukvicu. Od je zvjezdica i od mene rekla SMETI, rekla je Milena. Mani me, rekao sam ti sve, rekao je Samir. Što šalješ Božu da mi slaže čokoladicu, rekla je Milena. Okej, nisam znao, neću više, rekao je Samir. Od mene, mojih stvari, mog kreveta da od zvjezdica, ebeš, rekla je Kačavenda. Ja tebi ne prilazim, rekao je Samir. Ja bih ga za kosu izbacila odavde, rekla je Kačavenda.